Solidarnost u svetu ne postoji, to smo odavno naučili. I nešto što je dobro i da ljudi čuju o tome, to se nažalost ne sme objaviti u medijima. Mediji se maksimalno cenzurišu i ne smeju da pišu o onome o čemu bi stvarno trebali i šta je u stvari problem već godinama. Moje ime je Ilija Benjak. Dobrodošli u novi videoklip. Ukoliko već niste, obavezno se pretplatite na YouTube kanal i ostavite mi vaše mišljenje na teme koje obrađujemo, a mi idemo u videoklip. Naime, juče je objavljeno kako demonstranti su, mogu reći, slobodno plaćeni od Islamske države da prave haos u Švedskoj. Šta uopšte nije istina. Ali Evropa je to. Evropa, ta demokratija, ta sloboda i sve ostalo, ta zemlja ili ti ta članica svaka koja ima slobodu da radi šta hoće i gde nema niko da se buni ukoliko dođe do nekoga nacizma, ne daj Bože, šovinizma, rasizma i tako dalje. Jednostavno, zemlja kao zemlja sama odluče kako će funkcionisati, što uopšte nije istina. Juče su osudili ove sve napadače, kako oni kažu, Islamske države, koji napadaju ljude u Švedskoj ili ti policiju i pale automobile. Naravno, izazvani su protesti zato što je zapaljeno od desničarske strane njihov Kuran ili ti sveta knjiga koja je po islamu jako za njih sveta i naravno ljudi ne dozvoljavaju da se njihova religija ugnjetava. Nekome ide u prilog da se u Evropi rasplasa ovaj haos i da jednostavno svet postane još luđi. Mediji pišu o tome, osuđuju odmah Islamsku državu, a ne pišu o tome šta se dešava između Izraela i Palestine, gde su izraelski vojnici napali, policajci napali nedužne ljude, ubijali nedužne žene, ubijali nedužnu decu i gde jednostavno niko nije odgovarao za tako nešto. To se čak nije ni promovisalo u medijima ili ti bilo da je negde zapisano. Takođe, jako interesantno, u Jemenu vidimo šta se dešava, u Siriji vidimo šta se dešava širom sveta, u tim afričkim, mogu reći, i arapskim zemljama, gde niko o tome ne piše. Svi su trenutno fokusirani maksimalno na Ukrajinu. Ukrajina je centar sveta postala, a možda i novi Izrael, kako najavljuju razni analitičari. Interesantno je da je juče Amerika odlučila da da još jedan doprinos celoj ovoj situaciji i da kaže da je moguće da će Joe Biden, onaj nevjerovatni predsjednik, spremiti se i doći direktno u Ukrajinu. Da jednostavno mora da izvidi šta se to stvarno tamo dešava, znate, ne zna čovek. Ali od 2009. godine uopšte se ne vidi koliko je bogatstvo Joea Bidena. Da li vam to nešto govori? Procenjeno njegovo bogatstvo u 2009. godini je bilo $915.000. Posle toga ne zna se koliko u stvari on zarađuje. Interesantna stvar, jel tako? Danas je 2022. godina. 11 godina, pa mora da je čovjek nešto napravio i više od toga. Imamo 13 godina njegove vladavine u parlamentu gde jednostavno mora je da nešto napravi i da zaradi neki novac, ali izgleda ipak da se to ne objavljuje i što bi neko znao koliko u stvari Biden ima novca. Također, jako interesantno da je juče Rusija podigla svoje atomske bombardere ili ti podigla je svoje avione koji nose nuklearno oružje. Rekli su Amerikanci da je jako veliki problem što Rusija radi to i provocira. A za njih nije provokacija što su 2014. godine ćutali svi dok su nacisti u Ukrajini rasplasali se i dok su napadali nedužne ljude, spaljivali, pucali na njih, silovali. Za to niko nije pričao. To u Americi nije bio problem. 8 godina je tako nešto trajalo, niko nije odlučio se da to, da kažem, ozloglasi i da jednostavno osudi takav čin samih tih njihovih azovskih nacista, već jednostavno je to bilo cool Evropi. Međutim, ovo sve što se radi, vidi se u stvari koliko je svet pod uticajem Amerike i koliko Amerika u stvari ima moć. Ali je interesantno da sve više i više ta moć pada u vodu, da ljudi odustaju od Amerike. Čak što više, Rusija je rekla zbog onoga što je potopljena krstarica njihova ili ti mornarica Moskva, oni su spremni da naprave još jaču, još bolju, koja će biti 10 puta jača nego što je bila Moskva. A Moskva je bila jedna od najboljih njihovih mornarica koja postoji. Interesantno je da Amerika rekla
da Rusija mnogo ulaže u oružje i da ne mogu da shvate šta u stvari još Rusi imaju i koliko to sve može da košta ceo svet. Odjednom je Rusija najveći gigant u svetu. Bez Rusije se ne može. Što uopšte nije istina. Od 14, mogu reći, zemalja koje izvoze dizel ili ti naftu, sirovu naftu, 8 od tih je arapskih. I svih 8 imaju potpisane ugovore sa kime? Sa Amerikom. Ali Amerika inače voli da taj globalistički restart pritisne i da jednostavno se dešava globalni zaokret u svijetu ekonomije i dolazi do čistog restarta, gdje jednostavno ljudi su znali to već odavno. Ekonomija puca svih zemalja, gdje čak što više i Nemačka šalje ljudima pisma na kućnu adresu da dolazi rat u Europu i da jednostavno budemo spremni za to. Zato što će cene energetskih derivata ponovo skočiti i da će biti situacija još gora nego što je trenutno. Vidimo da ovo ne nazire se kraj. Vidimo da situacija maksimalno dolazi do eskalacije. Nažalost, ne bih voleo samo da vas plašim, ali mislim da će doći i do onih stvari koje stvarno ne želimo, a to su nuklearni rat. Hvala svima koji ste pogledali ovaj videoklip, pišite mi dole vaše mišljenje, pišite mi šta vi mislite o ovim svim temama koje obrađujemo, a mi se vidimo u nekom sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdačan pozdrav!